bilo noćas, vatrogasaca da ispumpa smo vodu, eto. Još moj mu počeo da se svađa, ja vičem ne svađaj se, daj moli čoveka da nam ispumpava. Tako je, šta će, šta obredio svađe, nema svađe, gospodin, još više. Bila je katastrofa. A da nije lako nikdo. Ne, a znate vi kakav je to genzir bio ovde kod Gorice? Pa dole. I nama je sa jedne i sa druge ulaz. To bilo. Da, da. E, Boki, da, da. Sok. Evo. Sok. Kusa im tu. Vi ste su rekla sok, jedan vodu i jedan pivo. Sok, svaka. I pivo. Ajde, vidjela sam.